Crvenkapa. Sad, drugari, danas nam pisamo bajku o Crvenkapi. Ja ću da glumim Crvenkapu. Ja ću da glumim Crvenkapu. Ja sam Crvenkapa. Treba niko da me glumi. Jednog dana mama je poslala Crvenkapu u šumu kod bake. Rekla je da nikako ne skreće za puta. Aj, Crvenkapa nije slušala mamu. Ćao, ja sam Crvenkapa i nosim ovu koficu kod bake. A ko si ti? Ja sam Vuk. Dobar. Pomozi su ti da nađeš gde je naće svesem. Onda je otisao i pojeo baku. Nama. Idem kod bake da je pojedem. I obukao se u bakinu odesu. Stigao si, Crvenkapi, sa mojom. Bako, zašto su ti tako velike uši? Da te boje, sujem ti je mojem. Bako, zašto su ti tako velike oči? Da te boje, vidim duša moja. Bako, zašto su ti tako veliki zubi? Da te boje, podem! Onda i Crvenkapi su i zaspao. A tu te polazio Jovas i video da u bakinoj kući spava Vuk. I ubio Vuka. Nije ga ubio. Nego je izvadio baku i Crvenkapu žile. I stomak mi je napunio Jovas i imao sam gisove danima. Tako sam ja shvatio da trebam uvek da slušam mamu. A mene je onaj zli Vuk pojeo ni kivu ni dužnu. A ja sam mislio da je to moja baka. Bože, kako sam bila glupa da ne povajim. Drugari, uvek slušajte svoju mamu. I pratite nas na YouTube kanalu Ines Patki sa drugari.